Na području policijske uprave Kraljevo tokom septembra evidentirano je 46 saobraćajnih nezgoda, što je za značajnih 21% manje u odnosu na isti period prethodne godine. U saobraćajnim nezgodama, nažalost, život je izgubila jedna osoba i 30 njih je povređeno u saobraćajnim nezgodama, što je na istom nivou kao i istom periodu prethodne godine. U kontroli saobraćaja ukupno je u septembru mesecu otkriveno i sankcionisano 2074 prekršaja, od kojih i dalje prednjače prekršaj nepoštovanja ograničenja brzine kretanja vozila, gde je u 995 slučajeva gde su vozači sankcionisani. Zatim, zbog upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola i saobraćaja je isključeno 80 vozača, a zbog upravljanja vozilom pod dejstvom psihoaktivnih supstanci isključeno je 16 vozača. Ovom prilikom uputio bih jedan apel svim učesnicima u saobraćaju da poštuju saobraćajne propise, da ne upravljaju vozilom pod dejstvom alkohola i pod uticajem psihoaktivnih supstanci, da svojim odgovornim ponašanjem doprinesu očuvanju bezbednosti saobraćaja na našim putevima. U periodu od 9. do 15. oktobra na području čitave Republike Srbije pa i u Kraljevu sprovedena je akcija pojačane kontrole saobraćaja. Bila je usmerena prvenstveno na kontrolu korišćenja sigurnosnih pojaseva u automobilu i na korišćenje mobilnih telefona tokom vožnje. U ovoj akciji je ukupno kontrolisano 1723 vozača i tom prilikom je otkriveno 308 prekršaja. Od toga 83 vozača su koristili telefon tokom vožnje, tokom upravljanja vozilom, a pojas nije koristilo 224 što vozača, što ostalih putnika u vozilu. Ovom prilikom takođe upućujem jedan apel vozačima da pre svega shvate značaj korišćenja sigurnosnih pojaseva u vozilima kao jednog pasivnog sredstva zaštite koji u velikoj meri može da smanje posledice u slučaju saobraćajne nezgode. Takođe, korišćenje mobilnih telefona u velikoj meri, da kažem, korišćenje mobilnih telefona tokom upravljanja vozilom, vozači su tom prilikom odsutni iz te saobraćajne situacije. Tako da, kažem, jedan sekund odsustva i gledanja u telefon može da izazove kobne posledice i da dođe do saobraćajnih nezgoda sa vrlo teškim posledicama. Kako su aktivni učesnici saobraćaja i pešaci, posebno se skreće pažnja i njima da ne koriste mobilne telefone dok prelaze ulicu, da dobro obrate pažnju na svetla na semaforu i da pokušaju da ne koriste slušalice, zbog kojih se može desiti da ne čuju vozilo kojim se približava, pa u tom slučaju može doći do neke nezgode sa manjim ili čak većim posledicama.